Sa nama je u nastavku jutarnjeg doktor Adam Sofronijević, zamenik upravnika Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković. Dobro jutro. Ključni čovek za srpske marke, podpredsednik muzeja knjige Adligat, poslao te Viktor Lazić da kaže 100.000 posetilac zanesenja knjige, iako svi prave opelo za knjige, da to završena stvar, da ljudi žive u nekoj virtualnoj stvarnosti. Šta će ti cela knjiga kad je dovoljan naslov i podnaslov? Mi znamo da ima prepričanih knjiga na internetu. Čak deca neće čitaju za lektiru. Slušaju knjige, da. Ili slušaju, ali ima i skraćena verzija. Jedna stranica, dve, Ane Karenjine, Rata i Mira, prepričano, dosta. Prepričano, ko će da čita toliko strana? E sad, kako ti to sve skupljaš? Jer evo, sa Mirkom Marković je napravio ka digitalnoj biblioteci. Evo, ti si lansirao jednu stvar da je Twitter nastao na Solunskom frontu. I evo sad ti, Ana, listaj. Otkud Twitter na Solunskom frontu 1918. To je knjiga iz 2018. koja je tada još najavila ono što mi danas imamo, a to je... Čekaj, da su Srbi izmislili Twitter. To je fikcioni deo. Čekaj, šta je ovo zapravo? Ajde sad. To je prva Twitter knjiga na svetu. Prva takva svoje vrste. To je štampani Twitter nalog 1918. nad Srbijom. I to je jedan artefakt s prošlosti, sada posle 6 godina, koji ukazuje na ono stanje koje mi danas imamo. Čekaj, ovi tekstovi, kad su nastali? Polovina je fikcija, a polovina su preuzeti tekstovi iz 1918. iz tadašnjih medija, štampa. To je autentično. To je autentično, jeste. Tako da pola je autentično, pola je fikcija. Najavljuje ono, na neki način, ne sadržajem, ali formom i idejom, najavljuje ono što mi danas imamo. Danas mi imamo jednu neupitnu pobedu digitalnog i ja kao apologeta digitalnog se radujem tome. Ali sa tim kapitalom da 20 godina zadnjih digitalizujem, mogu da kažem relevantno da mi moramo sačuvati štampanu knjigu. Ako samo digitalno ostane, mi nećemo više biti ljudi. Čekaj, dovoljno je da se pritisne slučajno miš i nestaje knjiga, znanje, može da se sve izbriše. Pa pouzdanost je jedan aspekt toga. Mnogo važniji aspekt toga su navike. Kao što Platon kaže, navike nas čine onim što jesmo. Ma dobro, ali evo recimo, još tamo od 60. godina otpisuju i knjige i novine, da je to nešto prevaziđeno. Ja sećam tih herojskih vremena. Ja sam čuo da postoji neka knjiga Josefa Davisa, američkog ambasadora u Moskvi, u vreme Staljinovih procesa. I da je američki ambasador bio oduševljen Staljinom i streljanjem onih ljudi i slanjem u Sibir i kaže, to je vrhunac demokratije. Tužilac kaže da su japanski špijuni, korejski, ne znam koji tamo. Ovaj priznaje sve, ovi i streljaju, kaže, to je vrhunac demokratije. Ja nisam mogao da verujem da to postoji. I tek kad sam otišao u Kongresnu biblioteku u Vašington, ja sam odmah naručio knjigu Josefa Davisa Mission in Moscow. Mada postoji iz 1943. godine jedan hollywoodski film koji je napravljen na osnovu te knjige. I oni mi daju, ja to fotokopiram, donesemo. Posle jedno 10-20 godine ja sam tu knjigu kupio za 50 dinara na ulici na nekom kartonu. I sada, recimo, ova digitalna forma. Mi sada možemo u PDF-u dobiti neku knjigu iz 16. veka sa Harvarda, iz Nemačke. Recimo, mene su interesovale knjige koje se, to su razni ljudi, putopisci koji su putovali ovim predelima. Te knjige ne postoje ni u Svetozar Marković, ni u Narodnoj biblioteci. Možda su postali pre nego što je zapaljena 6. aprila. Ali dovoljno da klikneš i možeš tu knjigu da čitaš. Znači, to su neviđene šanse za širenje znanja, a ne za ograničavanje. Upravo tako. Digitalni svet nudi nam beskrajan izvor i to je ono što je pozitivno. Ono što je negativno i sa čim mi danas moramo počnemo da se nosimo je odustajanje koje iz toga proizilazi. Mi kažemo, ajde vidimo toga
pisca koji je pisao o Staljinovim procesima. Ne možemo ga nađemo za 30 sekundi, 40. Naša je navika da kažemo, e, ok, ajmo nešto drugo, slično. Probamo drugo, probamo treće. I tako svakog dana, svakog sata, celog našeg života. Oni, a to su mladi danas, koji nikada nisu čitali 5 sati, 6 sati, koji nikad nisu otišli u galeriju Save Šumanovića, stali ispred jedne slike pola sata, izašli i plakali. Oni su oštećeni u smislu toga da njihove navike za neodustajanje nisu razvijane nikada na načine na koji smo ih mi razvijali. I zbog toga je ovo trenutak kada i udruženje Adligat i svi oni u kulturi koji žele da očuvaju srpski nacionalni identitet, koji žele da očuvaju navike naših ljudi, mada to nije samo naše pitanje, to je pitanje globalnog razvoja čovečanstva. Mi svi kažemo, došao je taj moment da država treba da interveniše. Kako da interveniše? Da kupi vreme svakome od nas, ako može. Ako ne može, bar mladima, sutra, da im kupi vreme i da im kaže, evo, ovih 5 sati mesečno, nemoj da ideš na TikTok, nemoj da ideš na ove sajtove, nemoj da ideš na ove aplikacije, nešto uzmi i čitaj. Kako ćemo mi to da uradimo? Ja ne znam u ovom trenutku. Ali evo, ja sam da se prvi put pitanje. Suočio s tim u Americi neke pre 10 godina. U okolini Los Angelesa, to je Orange County, ja sam, ima, tamo su prvi tad bili ovi shopping mallovi. Ali to je bilo sigurno pre 20 godina. I to nije postalo u Evropi. I sad tamo su i najveći butici sveta, ali i knjižare Barnes & Noble, koji su kao McDonald'si svuda po Americi. I sad ja idem tamo u jednu knjižaru i svaki dan kupujem po neki naramak knjiga. I uvek plaćam na toj posljednjoj kasi. Ona kasirka mene gleda, kaže, vi morate da ste jako bogat čovjek. Ja kažem, zašto bogat čovjek? Kupujem knjige od 30 dolara na rasprodaji za dolar, 2 dolara. Kaže, ne, nisu u pitanju cene knjige. Nego ako vi stvarno imate vremen da čitate sve ove knjige koje ste kupili, vi ne morate ništa da radite. Vi ste neki, kaže, bogati rentijer, kaže, koji eto iz svog zadovoljstva sedi i čita neke knjige i puni glavu koje kakvim nepotrebnim znanjem. Upravo tako. Knjiga više ima nego ikada. Danas se štampa knjiga duplo više nego pre 30 godina, ali nikad manje vremena da ih čitamo i čitanje je postalo aktivnost bogatih. Ne obavezno bogatih finansijski. Kad vidimo, kad su ljudi koji nisu pročitali ni jednu knjigu, kakve su oni karijere napravili, kakav uspeh u životu. Mi ljudi koji smo opsednuti tim knjigama, mi smatramo da smo bolesni, treba da imamo kod lekara. Jer toliko čitanje i skupljanje tih knjiga, to može samo da ti izazove kušnost u glavi. Kolekcionarstvo svako je neka vrsta posvećenosti koja ako pređe određenu granicu... Kad je najbogatiji Srbin došao na večeru kod mene i kad je video tu biblioteku i on kaže, Mariću, dobro je, kaže, što si ovoliko ostao normalan. Kaže, ja kad bi zaspo pored ovih knjiga, ne moram da ih čita, meni bi, kaže, košmari se po glavi pojavili i kaže, ja ne bi završio, kaže, dobro je, ipak si koliko toliko normalan. Da li knjige razluđuju narod? Svaka stvar nosi negativne strane, svako preterivanje nije dobro, još od starih Grka upoznaje samog sebe i ničega previše, dve osnovne sentence. Tako i sa knjigama. Viktor Lazić, naš prijatelj, je na tu strani... On na kraju pobegne u neku džunglu tamo, među ljudožderima, da pobegne od tih knjiga koje drži u muzeju knjiga. On je, recimo, jedan čovjek za koga sigurno mogu kažem da ima više knjiga nego što mu treba, ali on ih ne sakuplja za sebe, nego za budućnost, za budući naraštaje. I sad, muzej knjiga, to ranije su postavile te biblioteke. Postoje neke od najlepših biblioteka sveta koji su kultovi. Ja se sjećam kad sam se bavio nadrilekarstvom, lečio sam Srbe od straha od zapada i držao sam do korone predavanja širom Evropi. I ja kažem, aj organizujte mi predavanje u St. Gallen. A držao sam i Cirih i Ženevu svuda. I sad, kaže, šta će ti, što u St. Gallen? Tamo, kaže, ovi iz Petrovca na Mlavi, tamo je vlaška magija, kaže.
Ma kaže, ne interesuje. Najljepša biblioteka na svetu u St. Gallenu iz 9. veka. I znači, ona je od 9. veka nije menjala svoju namenu. Od 9. veka, ja kažem tamo ovom upravniku biblioteke, daj nađite mi nešto o Srbiji. I on je gledao tamo, ima sve na internetu, sadržaj tih knjiga, i donese jednu. Grof Dracula. Ja kažem, pa nije on bio Srbin, on je bio Rumun. Pa kaže, ali vi ste vampire izmislili, kaže. Pa kažem, jeste jedina srpska reč koja je postala internacionalna vampiri, ali grof Dracula je ipak bio Rumun. Biblioteke su pamćenje sveta i nešto što čuva znanje, kao što ste rekli, digitalno, naravno može da nestane, ali mnogo veće opasnosti što ga ima suviše. Ono što biblioteke izdvoje i što uvrste u svoj fond, to je provereno znanje, to je znanje koje... Ali evo, mi imamo na internetu, na Twitteru, na TikToku, to su udosti koje, recimo, ipak da bi nešto bilo štampano čak i u najgorim novinama, mora neko ko se razume da proveri da li je to istina, onda to novinarsko pravilo iz više izvora da se ukrije. Tamo, možda pričaš šta hoće. Sve se, Mariću, svodi na pitanje vremena. Ako mi uložimo vreme u vest, ako uložimo vreme u to da je proverimo, ako čitaoci ulože vreme u to da pročitaju neki ili opširni tekst, onda je to kvalitet. Ako mi za sekundu na TikToku postavimo nešto o čemu nismo ni razmislili, ako ne može neko to svako gleda... kao udos da se lansira. Za sekundu sve evo, može vidjeli smo, optuživali su majku ove nesretne devojčice Danke da je prodala dete. Bavili se time, onda je stravična istina o ubistvu devojčice, priznali su ubice, a onda su sad ponovo krenuli priči, ma kaže, lažu ubice, kaže, ipak je majka prodala. To se pojavilo od juče ponovo. Jer ljudi neće da se mire sa stvarnošću, oni će da izmisle stvarnošću. Posledica loše razvijenih navika. Da ti ljudi, da mi kao zajednica, da naši mladi imaju razvijene navike opstajavanja u nekom naporu, kao što je čitanje, 5 sati, kao što je posmatranje slika i skulptura, pola sata, pa svaki put po 4-5 takvih, sakupljanje poštanskih maraka, da neko sedne i da 3 sata lista album sa poštanskim markama, takve stvari ne bi u toj meri prolazile. Ako vi imate razvijene navike da nečemu pristupite temeljno, da ste marljivi u pronalaženju izvora, ni problemi sa medijima koje danas imamo neupitno, gde ljudi objave za sekundu nešto, ne razmišljaju šta su objavili, možda masa drugih ljudi to prihvati, još manje misleći o tome... Ali još je Njegoš napisao neka bude što biti ne može. Mi smo na tom zadatku i ono što želimo je da bude što biti ne može, da promenimo tok, to je da ga usmerimo bar malo razvoja digitalnog i da kupimo vreme za naše ljude da razvijaju svoje navike strpljivosti, marljivosti i neodustajanja. I zbog toga i Udruženje Adligat i svi oni kojima je kultura i Srbija na srcu grade Srbiju neodustajanje. 100.000 posetilaca. 100.000 posetilaca, to nije mali broj, od toga je veliki broj iz inostranstva. Svaki od tih ljudi je preneo priču o Adligatu, preneo priču o Srbiji i zbog toga mi, uprko svemu, ne odustajemo da nastavimo misiju širenja kulture. I sad javljaju se ljudi, iznenađeni su tvojom pojavom, oni su mislili da su ti neki knjiški moljac, međutim ti si došao ovde kao sa modne piste u Parizu, u Njujorku, u Milanu. Ko je tvoj stilista? Ljude, to više interesuje nego da im pričaš o knjigama. Gde se odevaš? Gde ima ta garderoba da se kupi? Je li to ima na internetu? Moj stilista je, kako bih vam rekao, moja inspiracija, a to je moja supruga. Ona ne određuje direktno šta ću ja kupiti i obući, ali ona je inspiracija da ja svakoga dana uložim vreme, stanem ispred ormana i kažem šta ću ja danas da obučem. Ako nisi tako elegantan, ona te ne pušta da izađeš iz kuće. Ne, ne. Ja ne smijem da pomislim da izađem da pored takve žene budem da ništa da učim. Moja je još opasnija.